I sada, kao što rekoh, prelazimo na one mnogo lepše teme. Zapravo, udruženje Zdrav život, udruženje građana Zdrav život, ne govorimo o drugim udruženjima, samo onim nestranačkim, nepolitičkim. Ovo je nešto što, na što bi trebalo svi da obratimo pažnju. Organizuje jedan zanimljiv događaj, udruženje Mlada u našem gradu, ali jako dugo postoji na nivou Srbije. Ovde u Nišu udruženje vodi i organizuje, da kažem, Jelena Ilić, inače, pa dobro poznato lice javnosti Niša, je li tako? Mi se znamo i došli su neke nove generacije, tako da evo ponovo ćemo da se sretnemo. I nas dve smo i počele da pričamo o deci i cijela ova priča, ja sam dugo radila sa decom i to mi je nekako ostalo i evo sad se posle dužeg vremena, pošto sam bila u profesiji mame jedno vreme, jedno duže vreme, i evo sad se vraćam baš da tu impresiju koju ja imam, koja je vezana za prirodu, pčele koje ja čuvam. Inače, moram da kažem, Jelena, to sam malo čas saznala, Jelena se bavi pčelarstvom. Ja nekako uvek kažem, jao, ko sme ovim bubama da priđe, ali Jelena to sa zadovoljstvom radi. Naravno, ja kažem, ja ne mogu dovoljno, ja zovem da pođe sa mnom kogod hoće i želi. To je poseban osjećaj koji ne može rečima da se prenese. Zato hoću da okupim što više organizacija duž cele Srbije. Igrom slučaja sam poslovno orijentisana ka Vojvodini. Toliko primera lepe prakse. Tako sam i upoznala Zoricu Petrović, koja je pedagog i psihološki savjetnik i ona radi art terapiju fraktalnim crtežom. I to je primenila u školi. Povezala je i nastavno osoblje, i stručnu službu, dečicu, roditelje i svi se zajedno trude da malo relaksiraju celu ovu tenziju. Evo, počela si upravo tom i takvom temom. Ako mi unesemo sunce, i napolju će sve da bude lepše. To je ono što sam malo čas rekla. Tako je. Da krene od nas. Jeste teško. Nijedno vreme nije bilo, sada kažeš, te godine nam je bilo sve. Smenjuje se i kiša i sunce, ali mi smo ti koji to nosimo na najlepši mogući način. Tako da oni su u svim holovima školskim, znači u Inđiji, stavili papire, a ja ću sada te zamolim da mi demonstriramo kako to izgleda. Dobro. Izvoli, imaš olovku. Hvala. Zatvori oči i onako kao dete kad šara. Tako je. Slobodno pusti ruku, neka krene po papiru. Još ako bi kolega hteo to da kadrira malo da vidi publika šta ti radiš, u stvari bilo bi super. Evo, ja ću da pokažem i dok ovako crtam, dok ne završimo remi delo. Ne, pa ne, dok ne završimo emisiju. Da. Evo. E, sad vidiš, sad ćeš ovako opet... Ne, sad moraš da zatvoriš oči i da zabereš boju. Aha, dobro. Evo. Neku boju. Tako je. I sad otvori oči i oboji par polja. Roze. Ja sam stava da roze boja negde je odraz velikog problema. Pitaćemo Zoricu kad dođe. Da. Šta ona zapravo radi? Ona to radi sa decom. Ako se desi da neko dete u odeljenju, bilo da je kod učitelja ili bilo da je kod nastavnika, ima problem u ponašanju. Da ne može da sedi, da se neprimereno ponaša. Nema te vrste kazne, nego je upravo upućuju ga na papir, daju mu olovku i boju i dete u tom trenutku izražava ono što ga u tom trenutku muči. Zorica sa stručnim timom škole, sad izaberi neku drugu boju isto zatvorenih očiju. Nešto da bude drugačije. Opet isto. Potvrdit će se ono što sam rekla. Veliki problem. Opet isto. Nemoguće. Moraš. Nemoguće. I onda oni pričaju sa roditeljima šta je to što je dete u tom trenutku osetilo. Da li je to neki pritisak, da li je to neko nezadovoljstvo. To je psihološko tumačenje. Tako je. Tako je. Fraktali su u stvari ti delovi i sve nam se sastoji iz više manjih slika, da tako kažem. Tako da će ovo druženje u Niškom kulturnom centru, jer ono što je moja ideja da povežem što više udruženja, što više raspoloženih ljudi, roditelja da dođu, bake, deke, ovo je za sve uzraste. Ovde nema uopšte ograničenja u godinama. Tako da baka može dođe sa unukom ili unukicom i da se družimo, da pričamo. Nije to ništa epohalno, sad će oni tu da nauče ne znam ni ja šta, ali samo poenta druženja, zajedništva, na kraju krajeva možda će se neko na tom druženju povezati pa će nastaviti svoju neku priču. Znači, to je poenta da evo
recimo, imamo najveći problem po meni sa tinejdžerom, tinejdžerskim uzrastom. Dobro, to govorite i kao mama sa iskustvom. Jeste, ali i globalno, nije samo moje lično, nego u priči sa drugim. I recimo, za dedinu garažu znaš. Da, da. Sa Ninom sam pričala i zajedno smo došli do toga da je to populacija koja je gde. Za koju imamo šta. Kojoj nudimo šta. Znači, deca koje imaju 14, 15, 16 godina, gde i kako treba da provode vreme. I radimo na tom nekom zajedničkom projektu i meni je mnogo drago što je u opštini Palilula jedan mladi čovek baš me iznenadio i onako me ohrabrio da postoji nada, video da to možemo da radimo zajedno. I sad je meni tu jako velika podrška opština Palilula, Niški kulturni centar, Društvo učitelja, koja je inače velika strukovna organizacija. Definitivno i koja radi sa decom. Naravno, jer na kom nivou su nam učitelji, ako hoćemo realno da pričamo? Mnogo opširna tema. Dajmo da vratimo malo taj pozitivni duh. Dajmo da stvarno čujemo te učitelje što imaju da nam kažu. Da čujemo i roditelje, jer nisu baš svi učitelji, da kažem onako, za primjer. Nisu svi nastavnici za primjer. Nisu svi roditelji za primjer. Naravno, to sve ide jedno s drugim. Ali ako uspemo da nađemo zajednički rečnik po vuku, onda će svima da bude mnogo, a deci najlakše. U koliko sati sve to počinje? Mala sala Niškog kulturnog centra u 17 časova. Spremite se, znači donosi Zorica apsolutno sve, samo osmeh i dođite sami sa nekim. Dođi i ti, imaš sa kim. Definitivno, evo ja sam sad, poneću i boje u kojoj ima manje roze. Ne, ne, sve ćemo mi to da isfiltriramo. Meni su to moja deca dala, ja nisam to proveravala, tako da. Ali odlično, evo, ja ću to da ponesem Zorici, jer ona u odnosu na raspored linije gustine može da ti kaže da li imaš neku prazninu, da li živiš u haosu i tako dalje. To je jednostavno da nekako dođemo do samih sebe. Da nađemo trenutak za same. Koliko ti imaš vremena za sebe? Nemaš, ti prođeš. Nimalo, ali to je ono što me zanima. Ja pretpostavljam da si ti prošla celu ovu priču, da je Zorica gledala tvoj crtež. Koliko je negde pogodila suštinu? Koliko je tvoj crtež zapravo pokazao tebe? Evo ja ću iskreno ti kažem, nisam radila crtež. Mene svi pitaju kako to pričaš, a nisi radila. Prosto... Plašila sam se. Ne, ne, znaš, ja sam nekako uspela da dođem do tog sklada u sebi. Ja što kažem, evo, ti meni nešto pričaš, ja sad ovo, izvini, nama godine ne mogu ništa. Definitivno, ja sam tog stava. Osim da nam daju, da nas obogati iskustvom koje sada, ja jednostavno imam potrebu da, ko hoće, naravno, da čuje, da prenese. Znači, ja jedva čekam da, recimo, mlada, evo, pričala sam, moja ćera ide u osnovnu školu Ratko Kićević i razredni je takođe pčelar. Kakva divna kombinacija. I kad su klinci bili kod mene kući, meni je sve ramovi, medovi i tako dalje, ja, ali možemo da probamo. Ja, oduševljena. Sve što imam, 4 vrste meda, probajte. Neke kombinacije sa medom koje pravim, probajte. Pa jel možemo mi vama da idemo da pomožemo? Ne. Samo honorarno možete, meni i treba pomoći. Ja zaista radim sama. A inače su mi košnice u Miljkovcu pored same škole. I to mi je neki dugoročni plan da tu želim da napravim jednu oazu gde ću moći da radim sa klincima. To sam htjela da pitam. Udruženje građana Zdrav život se bavi promocijom zdravog života. Da, super je ova akcija koju vi sada organizujete, ali verujem da će biti još dosta toga. Naravno, ja to kažem. Zato mi je, planovi su da upravo šta znači zdrav život, šta znači zdravi stilovi života. Ja kažem, nemojte da kupujete med od mene, ali ga koristite svaki dan. Ja samo to želim da kažem ljudima da probaju. Ne jedan, dva, tri, nego svakoga dana. Da vidite kako nam on bilduje imunni sistem. Naravno, hranu prilagodite sebi. Ja uopšte nisam za neke dijete. Imate milion dijeta. Ja kad sam držala... Uglavnom su sve neuspešne. Kad sam držala dijete, najgore mi je bilo. Sad me svi pitaju, sam bolesna, koliko sam smršala. Nisam, naprotiv. Znači, propolis, polen, perga, matična mleč. Zašto apoteci? Zašto? Nađite svog pčelara i neka vam dobavlja, kupujte i koristite. Ali koliko ima ispravnog meda danas na tržištu? Ajde, sada skačemo s teme na temu. Ali mi kupujemo mnogi proizvodi koji su na tržištu i koji se prodaju kao prirodni med. Su zapravo puni šećera. Šta je prirodni med? Prirodni med je onaj koji odeš u košnicu, izvučeš,
možeš tako sa ramom da skidaš i da jedeš, zato što postoji oni voštani poklopci koji su izuzetno zdravi za ceo digestivni sistem, zato što čiste. Možeš i te kapice da žvaćeš, ja to zovem zdrava žvaka. Tako su nas učili od malena na kraju. Tako je. I taj med kad skinete kapice stavite u centrifugu i vi dobijete med koji je donesen iz košnice. Šta neki rade? Neki razblažuju, stavljaju šećere, stavljaju raznorazne stvari. Taj med ne može da kristališe. Koristit ću tu reč. Ne može da se ušećeri, je li tako? Može da se ušećeri. A može da se ušećeri. Ako ima mnogo šećera, ali ne može da se kristališe. Jer nema polena koji u sebi nosi dovoljno prirodnog šećera. Ali kako mi da prepoznamo? Evo, ja sam potpuno lajk za to. Okreneš teglu, dođi ću drugi put pa ću okreneš teglu. Sa pola tegle, je li tako? Ne, sa celom teglom. Okreneš teglu i vidjet ćeš, spori se jedan veliki prsten koji krene od ozgo na gore i onda ima jedna nit ovako. I to je pokazatelj da je prirodni med. Ljudi kada vide, recimo, ja sam sada sa kolegama, inače sam član udruženja Toplička epigenija, jer su mi pčele bile tamo. Prelepa je priroda. To je skoro netaknuta priroda. I oni su mi pomogli i vozili smo košnice gore u Vojvodinu na suncokret. Znaš i kakva scena? Znači, u poljima suncokreta i pčele i to je njima hrana. I moje pčele sad imaju hranu. Ja ne moram da im stavljam dodatno šećera. Čak i tokom zime? Ne, zato što sam im ostavila ramove. Ja ne želim da im otimam. Podelile smo onako drugarski, pola njima, pola meni. Meni je mnogo drago i interesantno zapravo da pričam sa prvi put u životu, za ovih dve i po decenije, prvi put u životu imam i prvi put u karijeri imam ženu pčelarku. Obično su to muškarci koji govore o pčelarenju. I meni je to onako negde normalno, pa iako ih bocne neka pčela juju, pa oni su snažni, jaki, jači. Ali ne, ali veruj mi, sad idemo u drugu krajnost s kojoj ja ne volim u javnosti da pričam. Nema bolje vakcine od te, potpisuje. Nema. Od ujeda pčela. Nema. Znači, evo, to je jedna baka mene naučila koja inače me uvela u taj svet. Šta ako smo alergični na pčela? Pa šta? Postoji tableta, popiješ jedino baš nešto ekstremno da si, ali nikad ne ideš sama, nikad ne ideš nepripremljen u tako nešto. Mislim, prosto za sve ima lek. Čak evo pričam, prijatelj je u Norveškoj pčelar, eto tako je neka jedna lepa priča. I on meni kaže, ja svojim prijateljima dajem određene kombinacije sa medom, krenu da koriste od januara. Posle dve godine, svi oni koji su bili ekstremno alergični, koji su pili lekove ili su se bockali od polena raznoraznih alergija, posle dve godine to smanjuju 60%. Znači, sve je moguće. Sve je moguće, a mi ćemo krenuti ovom jako zanimljivom akcijom. Počinjemo tako. Tako je. I nakon toga pratit ćemo sve ono što vi radite u gradu. Tu smo, vidimo se. Pa da napravimo jednu emisiju kod mene na pčelinjaku, da vidiš da to nije strašno. Sa svim onim šeširima, mrežama. Naravno, rukavicama, sve što treba. Tako može. Jer imaš čizme gumena. Naći ćemo za tu priliku. Ono je ribarski iznad kolena. Samo da vidiš šta je osjećaj. Ja kad sam videla prvi put maticu u svojoj košnici, pa šta ćeš, kraljica prirode? Mislim, je li ima nečeg nešto? Nema dalje, to je, tako što kažu klinci. Jelena, hvala puno na ovom razgovoru. Još jednom da ponovimo, 28. oktobar, subota, je li tako, u 17 časova, mala sala Niško-kulturnog centra. Celu ovu priču podržalo je Udruženje učitelja i to je Društvo učitelja i Gradska opština Palilula. I Niški kulturni centar. I Niški kulturni centar, svakako. A Jelena je pokretač svega. Jelena je zagovornik zdravog života, pa ajmo svi onako da pokušamo zdravo da živimo. Onako kako ona kaže. Čekam vas, dobrodošli. Ona super izgleda. Znači, godinama unazad ona se ne menja, dodaje samo na iskustvu, mudrosti koju, kako reče, deli se onima koji to žele. Naravno. Hvala ti puno. Hvala puno na razgovor. A mi sada idemo na našu redovnu rubriku koju je ovog popodneva priprema Milena Vidojković iz sasvim drugog ugla.